Za bečejca Milana Matića Minju, Dobermani su najlepša rasa pasa na svetu. Ljubav prema njima rodila se kada je imao 10 godina i od tada pa do danas ostao je veran Dobermanima i potpuno se posvetio odgoju ove nemačke rase. Doberman je prijateljska rasa. Doberman je kućevan pas, porodičan pas, pas za decu, pas za porodicu, pas za kuću. Manje za dvorište, više za kuću. On je zimogrožljiv, toplogrožljiv, tako da najviše kućna varijanta. Ono što priče da je ujedljiv, da je strašan, on je samo strašan na izgled. Višegodišnjom selekcijom odgajivačnica Bečejca je dostigla nivo da u svojim redovima ima isključivo vrhunske primerke, od kojih su pojedini sa ponosom poneli titule svetskih prvaka i vice prvaka. Iako svaki pas zauzima posebno mesto u odgajivačnici, Tamara nosi epitet najomiljenijeg i najtrofejnijeg. Jeste, zato što je ona odrasla na cuclu, bez majke, i ona je najdraži pas ove odgajivačnice. No, šta je bilo s njenom majkom, možemo reći? Njena majka je uginula na carskom rezu. I onda je ona sa cuslom došla do toga, do svetskog prvaka. Među najznačajnijim priznanjima je i ovogodišnji pehar za najlepšeg Dobermana na celom svetu. To je dečački san. Zbog toga se takmičimo, zbog toga eto, živimo san. Iako je ostvario svoj san, Milan Matić i dalje vredno radi sa psima i priprema ih za evropsko takmičenje koje će biti održano za novu godinu u Budimpešti, gde će nastupiti sa 6 pasa.